Predsjedniče, ono što smo imali pravo kada je počinjalo ovo prvenstvo, to je pravo na nadu. Mi smo nadu imali, želeli smo, međutim, nismo očekivali, iskreno da budem, da ovako prođe prvi deo prvenstva, Pirot je treći na tabeli. To je dobro za igrače, dobro za publiku, ali sigurno velika energija i za vas u rukovodstvu da nastavite da se borite. Dolazi drugi deo prvenstva i u svakom slučaju da su sad obaveze svih povećane. Pa upravo tako, apetiti rastu, ambicije rastu, samim tim rastu i obaveze koje svako od nas ima u svom segmentu. Ja bih mogao sa ponosom da kažem, s obzirom na budžet koji bi trebao se usvojiti na sednici komisije koja će biti za neki dan, da smo mi u tom delu ostvarili ciljeve koje smo planirali, koje smo zacrtili tamo nekad letos. Pa ja malo u šalje kažem da sam ja kao predsednik ili ova uprava praktično odigrali već ovu utakmicu za ovu godinu, sada je sve na igračima i na stručnom štabu. Dakle, uslovi za normalan rad u ovoj polusezoni s te strane, finansijske strane su obezbeđene, odnosno bit će za par dana. To je jedan segment što bih želeo da istaknem. Drugo je da smo mi pre par dana bili na sastanku kod komesara Lige, Božanića, gde smo želeli pre svega da predstavimo nas kao ozbiljan klub, da neko ne misle da smo mi slučajno tu gde jesmo, da tražimo na neki način regularnosti i sve što nosi ovaj drugi deo prvenstva i mislim da smo naišli na dobar odjek tamo u Savezu i razgovor je bio dobar i konstruktivan i ja očekujem da sa te strane dakle, ne bude problem u drugom delu, mada ih nije realno ni bilo u nekoj velikoj meri u prvom delu, tako da kažem i sa te strane igrači stručni štab će imati mirnu glavu i moći će se u potpunosti posvetiti terenu.